Nosili su je najbolji i najsmeliji. Branili su je životom i ni jedna nije pala u ruke neprijatelja. Naši preci su na Solunskom frontu sa njom na čelu oslobodili otadžbinu. I danas je ona naš ponos. Svuda gde kuca srpsko srce i gde se čuje srpsko ime. Srpski narod je jedan i nedeljiv. I naša prošlost i budućnost je zajednička. 15. septembar je naš dan. Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Sa nama je kada se veselimo i kada slavimo pobede, zato što smo ponosni na ono što jesmo. Za pretke i potomstvo. Za prošlu i buduću slavu. Razvijmo trobojku.